Verovatno ste upratili sadnju krompira na travnjaku. Zapravo nalazim se ispred jedne takve gredice. Krompir na travnjaku, podsjećam vas, je posađen tako što se pokosi travnjak, porađa se krompir, preko njega se stavi kompost, piljevina ili bilo šta imate od materijala i preko toga ide 10 cm suvog ili mokrog sena. Vi ste na taj način posadili krompir. Ali sledeće pitanje koje mi se najčešće postavljaju, kako se dalje održava krompir na travi i da li se može posaditi još neka kultura uz krompir? Zapravo u ovoj epizodi ću vam dati odgovor na oba pitanja. Sada kada ste posadili krompir, vaša obaveza vezano za taj krompir jeste redovno zalivanje. Zapravo zalivanje se najčešće odnosi na onaj letnji period zato što krompir jeste ovisnik o vodi. Zalivanje krompira na travi je jednom nedeljno, obilno, dakle treba da zalijete čitav krompir, dakle čitavo seno. Seno kasnije upija vodu, samim tim i dozira vodu, tako da se to zalivanje kasnije svodi na jednom u 2 nedelje. U letnjem periodu obavezno je zalivanje jednom u 3-4 dana ukoliko su visoke temperature. Sada kada sam rešila problem sa zalivanjem, sada ću vam rešiti i aktivator. Također, često pitanje je koliko se često stavlja aktivator kada je u pitanju krompir na travi. Aktivator se generalno, šta god radili, stavlja samo jedanput ako koristite seno, 3 puta ako koristite slamu. Možete da upotrebite bilo koji aktivator jer imamo epizodu o aktivatorima, a najjednostavniji i nekako najjeftiniji aktivator vam je sa šećerom. 100 grama šećera, 10 litara vode i samo zalijete permamodel. Moram da vas podsjetim da aktivatori nemaju ulogu da zaliju permamodel, već njihova uloga jeste da nahrane mikroorganizme. Prema tome i 10 litara tečnosti, odnosno aktivatora, je sasvim dovoljno za jedan permamodel ili krompir na travi koji se proteže čak i 4 metra. Sada ću vam rešiti još 2 vrlo važna pitanja. Da li se zmije zavlače u krompir na travi, generalno u permamodele? Ja moram da vam kažem da to nije stanište zmija i da zmije ne možete da zateknete unutar permamodele ili krompira na travi. Ono što možete da zateknete jesu slepići. Slepići nisu zmije, oni su gušteri. A kada su u pitanju miševi, to je također još jedno pitanje, ili voluharice, ja sam u jednom kratkom videu koje greške ste napravili kod sadnja krompira na travi naglasila da je zaista bitno da postavite one zvečke iz epizode kako odbiti voluharice, kako biste zaista i odbili miševe. Ja sam radila i u zemljanoj bašti, sada radim krompir na travnjaku. Radim krompir u permamodelima, odnosno na vrlo jednostavan način. I moram da vam kažem da su se miševi podjednako javljali, odnosno voluharice i u zemljanoj bašti. Dakle, ili ih imate u bašti ili nemate. Srećom, one su sastavni deo predatorskog lanca i svi ih imamo, samo je potrebno da ih odbijamo malo od našeg krompira. Evo recimo, pored krompira na travnjaku nalazi se jedan veliki tunel sa čičokom. Savetujem svima da posadite čičoku po bašti svuda pomalo kako biste privukli voluharice i miševe. Pre svega voluharice jako vole da jedu čičoku i kada nanjuše čičoku sigurno neće dirati vaš krompir. Sledeća tema je održavanje krompira na travi. Zapravo kada posadite krompir na travnjak, ovaj kod mene konkretno sa leve i desne strane je posađen na pirevini, vi možete da očekujete da će pirevina, kompletna trava da probije taj krompir. Zapravo, sada u rano proleće sve ima jak impuls da niče, sve ima jak impuls da raste. Također i trava na koju smo postavili krompir ima jak impuls da raste. Ovo probijanje ovog krompira na travi pirevinom, konkretno sa, kao što sam rekla, s moje leve desne strane se nalazi tako posađen krompir, će se dešavati izvesno vreme, tako da je potrebno sada tu travu lagano čupati i samo vraćati odozgo. S obzirom da je pirivina izvor silicijuma i da podiže imunitet kompletnog sistema, ja na taj način imam i hranu. Ja bih samo voljela da znate da je ovo sasvim normalna situacija kod uzgoja krompira na travnjaku. Zapravo potpuno je u redu da ga probije trava. To će se desiti jedan put, eventualno 2 puta. Nakon toga kada nikne krompir, kada uradite prvu nadogradnju svežim otkosom trave, taj proces
će se usporiti i tada jednostavno krompir preuzima kontrolu nad čitavim sistemom. Jako je važno da znate, krompir se nalazi u nadzemlju. Ova trava ne može ni na koji način da ugrozi njegov rast i plodonošenje. Evo možete da vidite kako je ovaj krompir koji je posađen na pirevini potpuno probila pirevina i ja ću ga sad vrlo jednostavno srediti. Samo vraćamo dozgo. Ja ne čupam pirevinu iz korena, nema nikakve potrebe, već samo kontrolišem sistem. Najvažnija stvar je da vi kontrolišete čitav sistem time što ćete na neki način da pomognete krompiru da izdominira ovim sistemom. Evo, ja sam već to prilično rešila. Evo i sa ove strane. I to je sve. To ću uraditi do 2 puta. Nakon toga kada krompir nikne ide na dogradnja i ovaj proces probijanja trave se završava. To su sve vaše obaveze dok krompir ne nikne. Kada krompir nikne, vi ćete imati obavezu da ga nadograđujete. Zapravo, ako ste ikada sadili krompir u zemljanoj bašti, onda znate šta znači zagrtanje krompira. Zapravo, ja ću sada da napravim jednu paralelu. Ja sam nekada sadila krompir u zemljanoj bašti. U zemljanoj bašti, da bi se krompir posadio, potrebno je da prvo obradite tu gredicu, zatim da napravite tunele, da ubacite krompir, da zatvorite naravno tunele, nakon toga da ga okopate do 2-3 puta, da ga zagrnete minimum 2 puta zemljom, nakon toga se malčira. E sad, nije to kompletan posao oko krompira. Najveći posao u zemljanoj sadnji krompira jeste izvaditi krompir. Dakle, kad treba da vadite krompir, tu vam je potreban poseban alat. S obzirom da kompletan taj proces je po meni bio apsolutno nepotreban, ja sada isključivo uzgajam krompir na travi. Dakle, do onog momenta kada krompir nikne, vi ste završili sve aktivnosti. Samo ga redovno zalivate, redovno kontrolišete travu koja ga probija. Evo vidite, ja sam sredila jedan drugi, to je sasvim dovoljno. Kada krompir nikne prvih 15 cm, počinje zagrtanje krompira travom. Prošle godine pustila sam da krompir naraste do 30 cm. Jednom sam ga dobro zagrnula i više to nisam radila. Dakle, zagrnula sam ga debelim slojem trave do 30 cm i izdržao je taj kompletan model do same berbe. Prema tome, vi ćete do 3 puta da zagrnete krompir. Krompir na travi ima tendenciju rasta u visinu. Nemojte da vas to brine. On će da raste visoko, jer tek krompir na travi pokazuje da je krompir zapravo puzavica i kada ga 3. put zagrnete, vi ste zapravo završili sve svoje poslove oko krompira. Nakon toga ga samo zalivate i imate berbu. A šta vam zapravo znači ta 3 zagrtanja krompira? Kada krompir poraste 15 cm, vi dodajete travu oko njega 10 cm visine. On će onda ponovo da naraste i dodajete za nekih 15 dana još 10 cm i kada ponovo naraste, to vam je poslednje zagrtanje krompira. Ali sada ću se kratko vratiti na onaj aktivator. Zapravo ono što je najvažnije što ostaje iza krompira jeste kompost. Ključan je taj aktivator. Rekla sam, zalivate aktivatorom da biste nahranili mikroorganizme. Mikroorganizmi pomažu da se iskompostira kompletna ova biljna masa, jer vam iza krompira na travi ostaje fantastičan kompost i mogućnost da posejete jesenju zonu. Setite se one priče da imamo baštu za zimnicu. Zapravo da vi možete iza krompira da na travi posejete boranije koje ćete staviti u zamrzivač. A sledeće vaše pitanje je čime ćete sve nadograđivati krompir. Sve organske materijale oko vas, odnosno vaš resurs, možete da koristite, jer krompir na travnjaku prvo može da se posadi tako što ga prekrijete i lišćem, senom ili slamom. Dakle, možete slobodno koristiti slamu. Za zagrtanje koristite sve one materijale koje imate u okruženju, ali ja moram da vas podsjetim da u onom trenutku kada počinje zagrtanje krompira, vi imate jako mnogo trave za košenje. Tako da savjetujem da pokosite travu, osušite jedan dan i upravo nju koristite za zagrtanje krompira.
Sada kada sam odgovorila, nadam se, na sva vaša pitanja vezano za održavanje krompira na travnjaku i oslobodila vas strahova, ponovit ću. Ovde ne možete da pogrešite jer ćete svakako imati rezultate. Ako ste dobro izabrali sortu, vi ćete imati i ranije rezultate i obilnije. Ali sada ću vam odgovoriti na sledeće pitanje. Sa čim se može dodatno kombinovati krompir na travi? Zašto se to pitanje nameće kroz čitav program, odnosno čitavih mesec dana na platformi? Zato što u okviru sistema projektovanja, recimo projekat od 100 kvadrata ima 18 gredica, odnosno 18 permamodela. Kasno prolećna zona ima 3 permamodela, odnosno konkretno na 7, 8 i 9 vam se najčešće nalazi krompir u sistemu projektovanja. Ja sam savjetovala svim baštovanima da ako mogu izbace taj krompir iz projekta, stave ga na travnjak, a da te permamodele iskoriste za ono što se ne može uzgojiti na travi. I sada se kod njih nameće pitanje sa čim mogu dodatno da iskombinuju krompir na travnjaku kako bi imali svu punoću svog sistema, odnosno programa. Odgovor je vrlo jednostavan. Sada, kada posadite krompir na travnjaku, on ide isključivo kao monokultura. Ali, nećete verovati, vrlo brzo možete da mu dodate i nove kulture. Sada kada sadite na travi bilo koju kulturu, odnosno na travnjaku, ona ide kao monokultura. Razlog je održavanje. Zapravo je mnogo lakše zagrtanje tih kultura kada su u mono izdanju. Ali, kada 3 puta zagrnete svoj krompir na travnjaku, vi na taj način dobijate permamodel. Zapravo, vrlo je zanimljivo da je to permamodel u koji je ugrađen krompir. Dakle, kada vi krompiru na travnjaku podignete nivo, vi možete uz njega da dodajete druge kulture. Zapravo, vi možete samo da ga proširite malo, da ostavite prostor za druge kulture. Tada, nakon 3. zagrtanja, to vam je negdje tamo oko sredine maja, ovom krompiru se mogu dodavati sadnice. Koje sadnice ćete dodati krompiru? Uglavnom visoke kulture. Zapravo ovo je krompir na travnjaku. Nakon 3. zagrtanja ja ću sa ove strane da dodam sadnice kukuruza, visoka boranija može u direktnoj setvi. Ili mogu dodati sadnice krastavca ili mogu dodati sadnice paradajza. Visoke kulture su ovde jako bitne zato što prvo, njih krompir neće ugušiti svojom masom, drugo, kod zagrtanja ne možete da napravite veliki problem. Na taj način dobijate permamodel u koji je ugrađen krompir koji ima dalje vrlo raznovrsnu kombinaciju jednako kao svaka analiza u sistemu projektovanja. Krompir na travi je najjednostavniji način da komšijama približite ovakav sistem sadnje. Primetila sam da se baštovani koji su u zemljanim gredicama, kada postave krompir na travi, nekako oduševe jednostavnošću ovog uzgoja. Ja sam vam malo pre napravila komparaciju da ja imam iskustvo sadnje krompira u zemlji i na travi i da zaista znam zašto sam prešla na ovaj način uzgoja. U ovom trenutku rade se različiti eksperimenti širom regiona, tako da ljudi koriste različite materijale da postave krompir na travnjaku. O tome ćete u nekim daljim epizodama malo detaljnije da budete informisani. Ja se nadam da sam sada dala odgovore na vaša najčešća pitanja. Ukoliko imate još neko pitanje vezano za održavanje krompira na travnjaku, možete da pišete u komentaru, pa ćemo mi napraviti kratki video ili neku novu epizodu. Sve ovo o čemu sam danas govorila pisat ću u novom nedeljniku. Podsećam vas da je nedeljnik potpuno besplatan, da dolazi jednom nedeljno na vašu e-mail adresu i to ponedeljkom u 10 časova, pa ukoliko ste zainteresovani ne samo da gledate, već i da čitate, prijavite se za naš nedeljnik. Link za nedeljnik nalazit će se u komentaru ispod ove epizode.